Planovi rukovodećih ljudi u zadruzi Srbobran pri osnivanju bili su miljama daleko od stočarstva. Međutim, kako se sudbina gotovo uvek poigra sa ljudima, tako je nenadano od 2003. godine ova zadruga postala simbol ovčarstva u ovom delu Vojvodine i mesto odakle kvalitetni primerci virtembergovaca odlaze širom naše zemlje. To je bio popriličan zaokret u poslovnoj filozofiji jer su se do tog trenutka zadrugari isključivo bavili ratarstvom. 2002. godine smo prvi put kupili 10 ovaca, čisto da se ovaj krug ovde na Mašinskom parku opaše. I onda smo svake godine povećavali. 2003. smo upali u neki norveški plan od koji smo dobili nekih sredstava za kupovinu priplodnog materijala. Tako da smo 2003. kupili prve priplodne ovce, nekih 20 komada, 2004. smo imali negde oko 60 komada, 2005. smo počeli ozbiljno da se bavimo sa matičnim evidencijom i sa vođenjem papirologije što se tiče osnovnog stada. Na ovoj farmi trenutno ima 150 ovaca, sa šilježadima, jaganjcima i ovnovima ima ukupno oko 220 grla. Svako ko je zainteresovan za učlanjenje u zadrugu i bavljanje ovim poslom ima obezbeđenu poslovnu logistiku od strane zaposlenih u zadruzi, naravno ukoliko je to i potrebno. Opredelili smo se na Winterberg pošto 2003. već sam ja obišao odakle Winterberg potiče, znači taj bavarski deo. I u Srbiji je bilo dosta ozbiljnih ljudi koji su uvozili tu Winterberg ovcu. Tako da i na svim seminarima i savjetodavne službe su savjetovali to da je Winterberg najbolji. A pošto sam ja ipak u struci, mi smo se opredelili da uzmemo Winterberga zbog nadmorske visine, zbog adaptacije što se tiče Vojvodine Srbije. Tako i zato što Winterberg može da se drži ovako i zatvorenog tipa, tako da je to nama prigodovalo, pošto Srbobra nema baš nešto pašnjaka. Mi držimo ovo ovako zatvorenog tipa, nešto malo i tu ispusta imamo, ali to je jako malo za njih. Naš sagovornik je želeo da ova farma može da se podiči kvalitetom. Zato je od samog početka poseban akcenat stavljen na ovnove, obzirom da su oni ti koji određuju kako će stado biti. Ja mislim da su ovnovi najbitniji što se tiče priplodnog materijala. Ne kažem da normalno da i ovce treba da budu jako dobre, ali to se može godinama postići selekcijom kako smo i mi postigli. Mi samo kupujemo priplodne ovnove, normalno i proizvodimo za druge ljude koji imaju zahteva da kupuju od nas, ali to je jako bitno. Po meni ipak ovo vam prodaje stado. Delom zbog toga što se u ovoj zadruzi nije žalilo novca samo da se dođe do kvaliteta, a delom i zbog toga što je potražnja za ovcama u poslednje vreme izuzetno velika, probleme sa plasmanom još uvek nisu iskusili svih ovih godina. Do 25. decembra mi smo naše jagance što smo imali spremne za klanje, to smo bez ikakvog problema prodali po nekoj tržišnoj ceni od 330 dinara, znači bez ikakvog problema. Priplodni materijal je normalno da je skuplji, ali još uvek dolaze ljudi, pošto sad počinje nova sezona, znači priplodni materijal se može uzimati kao mlade ovce, kao sjagnjene ovce, imamo više ponuda, tako da što se toga tiče, nema problema, znači. Međutim, naš sagovornik želi da skrene pažnju na određene probleme koji su konstanta u ovom poslu. Naime, ovčarstvo je postalo popularno zanimanje poslednjih par godina u Vojvodini i što je još značajnije, sve veći broj mladih se okreće ovoj grani poljoprivrede. Ipak, ne prođe mnogo do prvih problema sa kojima se novopečeni ovčari susretnu, a koji uopšte nisu posledica njihovih grešaka. Tendencija je da problemi naiđu pri procesu matičanja ovaca zbog velikog broja papira i obaveza koje su potrebne da ispune ovčari kako bi stekli pravo da dobiju subvencije od strane države. Gospodin Nađ apeluje da se papirologija uprosti i da matične službe na vreme izađu na teren i edukuju uzgajivače.
savjetodavne službe jako loše rade svoj posao i mladi ljudi tu padaju. Mladi ljudi uzmu ovce, znači naprave neko malo stado i jednostavno nema ko da ih uputi. Ako nemaju neko ko se već bavio sa tim ili nije ažuran da ide da pita ovog ili onog, onda to mu pada teško i jednostavno ne uspe to da uradi. Ja bih jako voleo da se to pokrene malo i da te savjetodavne službe od osnovne do regionalne, to je najbitnije ovim malim proizvođačima, da bi to ozbiljnije radilo. Jel? Inače, ljudi, kako je kupio stado, tako će ga i prodati, zato što ne može da dođe do te zarade, do kolike zarade može da se stigne. Jel? U svakom slučaju, gospodin Nađ poručuje zainteresovanim ovčarima da u svakom trenutku mogu da svrate na ovu farmu i da će dobiti dobar savjet i preporuku šta da urade i kako da unaprede svoju proizvodnju. A što se tiče planova za samu farmu, ona će i dalje ostati na današnjem broju, znači oko 200 grla, sa ciljem da se, ako je to uopšte moguće, kvalitet samog stada još više poveća.